A u koních božky. No, koník si nemohl, své se ruší. Své se živo ruší, onaj koní zgrády. Kugla uleče, našli kugle za rušenje, što sam imao kocke kad sam imao mali. Kugla uleče za rušenje, ruši one sobe. Ona, mrtva ladna, kao hosu lepeš. Malo kera drži u ruci i ovako gleda. Isto moja baba, ja ti kažem. To je trajalo kasno, do ko zna koliko, do pola deset. Jesi gledao to? Ovo, pričali ste mi. Da. To, kad ste vi baba bežali iz kockarnice, ona kad je pakovala karte, pa onaj mali Simović došao. Šta pričaš ti? Šta je pakovala to baba karte? Nije baba pakovala karte, nego su ju uvrtili u makaze klasične. Bata Jagulja i njegovo društvo. U klasične makaze nije baba ništa pakovala kartu. Čemu pričaš ti? I ne pričamo babi, nego pričamo mami. I ne pričamo moj mami, nego pričamo Sylvester Testosterone ovoj mami. Da. I pričamo filmu koji je bio sinoć. Puca ili će moja mama pucati. Da. Fantastična komedija. To je nešto. To je bila komedija za kočenje. Mi smo, ja i baba gledali, mi smo se smeli, kaže ona, haha, donesi mi, kaže pelena. Ćuti, reko, ne prizivaj đavola, jedi tu, da je ona gricka, dok mi gledamo, ona gricka ove čvarke, umalo se nije udavila na čvaraka, ja kurku se bile poiseću, pa neću da ležim i da, znaš, ti mene slušaš uopšte, da ja pričam. Da, ne, izvinite, čeka Đorđe, stvarno, ne mogu čeka Đorđe, oduzeo sam se od nespavanja, haluciniram već, izvinjam. Kako vi počete da pričate, meni počinje sve da se sklapa ni neke druge slike, razumete? Ne mogu, pukao sam malo. Aj vam mogu da kažem, vi imate isto zlu staricu, ne baš zlu staricu, imate jednu ženu kući, meni Anjina mama. Počeli si... Dobro, to čekaj, ti nije rod, to pa, se lako znam, reši. Pa to se ali lako mi se preklapaju. Čekaj, čekaj, ja ustanem ujutro, odem u kuhinju, ja vidim neku ženu, vidim, ajde, to je Anja. Odem u dnevnu sobu, malo gledam televizor, opet sedi ista žena, isto me pita, gde je beba? Jesi pogledao bebu? Vratim se, ne mogu. Ta žena je non-stop kod mene. Čekaj, čekaj, meni dođe ponekad. Ne smem nikom ne kažem, ja bi... Padne mi na pamet samo da bi stavio jastuk toj gospođi na glavu i držao, znači, jedno vreme dok sad ne bi to prosto... Aj, joj, ljudi, moj je bio kod joja. Znaš kako mu je uspio krastavac? Jeli? Ajmo, ja ti kažem, ništa on to ne praska, ništa, vidi ga. Vrhunski kr... Pa šta ti? Šta ti nisam pa spavao cijelu noć, jel? Oj, ađoko. Tako čast. A, jesam ti sinoć. Bravo. Jel vrijedio Draganov poziv? Jeste. Čestitam, drugarčino. I znaću to da cenim. Hvala. Svaka čast. Jel Dragan je mene nazvao? Iako sam ne ispavan, sad ne pamtim kad sam legao posle 10. Iako sam ne ispavan, verovatno i on čovjek, jel, gledao si do kasno. To je filmčina, to je nešto. I Dragan nas nazove da kaže da ima taj film. Znaš? E, a baba, a mislim, selo Pejčevi se laši. Kad je zazvonio telefon, svi upalili svetlo u kućama. A, ne, nisu oni navikli kasno neko da zove na standardan telefon, stacionarni, znaš. Kaže, baba, nemoj se ni javljati, znaš. Kaže, možda je neko umre od rodbine. Nemaš ti, reko, bliže rodbina, ajde. Možda me zovu za pare, znaš, to je pakovala kart. Kaže mi, ja promenit ću glas, znaš, ja promenim. Sve da se ja promenio glas, ja si čuo? Ja ću poklopiti slušalice. Jesi ti čuo? Ja sam pogrešio. Da, kao ja sam ličan. Ja sam pogrešio. Ej, just. ako nije skurijak dobio, nije ništa. Uglavnom, Dragana zove da gledamo. To je film, Dragane. Posao sam čak i plako. To je film identičan u mom životu. Pa kažem, ja sam to vidio. Ja kažem, Smilje i ja počeli, razumijaš te, gledamo. Je Milica odšla u svoj dio, da kažem. Garsonjere, Milan s curom u svome, mislim sami, razumiješ ti? I kažem, moram zvati Đoku, ovo ti je tačno to. Kaže ona, nemoj kasno je ljude zvati, razumiješ ti? Ja rekao, nemoj me zagrebačka te fazone, mogu Đoku zvati kad doći, razumiješ ti? I ja ga nazovem i tačno je to. Pa zato sam ja mislio, ajde, kažem ja, neka, malo ćemo i produžiti, a zato ćemo ujutro na kavu. Ja, bez mene, ja sam tri, četiri sam popio od jutra. Znači, ništa me ne radi, osim želudac što me radi. Znači, četiri sam popio od jutra. Ne ide. Pa, Đoka, da ga pustimo jed neka, a? Pa, nek ide di oće, zabolem, on meni ovako ne treba. Šta, nek ide di oće? Ne mogu da idem tamo, kako ne shvatate da ne mogu da idem tamo? Bojim se, malo se i plašim te žene, razumete? Ona je stalno mi pokazuje slike kako je Anja bila sa tamo nekim hirurgom i kako bi bolje prošla sa njim i kako ne mogu da idem tamo. Ne mogu više da obslužujem sve. Shvatate da, evo, imamo voliki spisak za radnju.
ne mogu, moram da izdržim. Znači, samo da odspavam malo, malo da se regenerišem. Idite vi na kafu, to je najbolje što ste. Vi na kafu, jed samo do tri. A, čovjeka, brate, pa ne moš i jare i pare. Pa moram. A ne moš, brate, mili, ne moš dolazi na posao i spavati ovdje, nije u redu prema nama drugima. I prema strankama. To. Oj, prema... E, da. Šta treba neka stranka da uđe da te vidi tu? Da te vidi tako. Ko će ulaziti? Ajde. Pa sad svi nose one telefone, to se sklika. Šta bi se ne koleginice, kolega, da siđe podmog bi ga uslikala i poslala Dobromiru. Kaže, još je ozio. Dragane, moramo ga dovesti u red. Misliš da ga ja našamaram malo? Ma ne, jel imamo mi još jogurta u frižideru? Ovo ima ostalo juče, koliko te bovo pođe. E, pa druže moj, sada kad te ja udesim, ima da budeš vesel i čio kao konj na livadi. Slušaj mene, naspavan, zaboravi bore, zaboravi kolagen, zaboravi kudeset što Šilovička donosi iz Pariza kao što plaća skupo. Sve to zaboravi. Ja kad te sad udesim, ima da budeš i naspavan i lep. Nesanica! To ti je okidač za sve bolesti. Jeste, vidite. Sve! Znaš kako je meni bilo? Evo ti moj primjer. Ja sam radio kao dečak, 27-8 godina šta sam imao, u Tiskom Cvetu, kao izbacivač. Do 5 ujutru se tu ostajalo i žderalo. Tu su dolazili alkoholičari saveznog ranga, da ti ja kažem. Tu je pisalo ispred vrata, ne dozvolite da vas naši stalni gosti uplaše. To je bilo kao, kakav onaj per, ja sam kupljači per, pa svako večer je bilo... Djelem, djelem, ludlo medromenco, moh tada beži, reko beži. Nisam ja znao za sidu, ali deda me dodirio sam krvlju. Si normalan? Tako je bilo, Dragane, ja ti kažem. Guske su se direktno tamo prodavale i ko zna šta još drugo. A ondak sam trčao, jel nije bilo šinobusa u Perlez. Zamisli to, zamisli to. Jer je u 6 prve sarane su bile, ja sam u Perlezu radio. Ti prvu smjenu radio? Ne, svake druge nedelje da, prvu smjenu. Ali onda nisam radio jednu celu nedelju. Jer smo više prva, druga, dva nedelje slobodno. Ja sam trčao u Perlez, nije bilo šinobusa, čoveče. Pa pogledaj me. Šta ti misliš, zašto ja izgledam ovako lepko lutka? Na mene, upravo, Đoko. Upravo 100%. Pa i na mene je isprobao taj njegov recept, da ti kažem ja. Đoko je meni vratio, mislim, samo spolja u izgledu, 15 godina života sigurno, ako sam ja izgubio dok sam bio na vojnoj vježbi u Kanjiži. Da, da, ja sam 22 dana tu oko mrtvu straž, nije me volio onaj zastavnik, sve ćeš pričati, ja to tada, razumiješ ti? Ja sam se vratio stariji, preko noći ostario, razumiješ ti? Pa ti znaš šta uradi košava i ona potkapa mladom muškom srednjih godina, muškom licu, razumiješ ti? Katastrofa, on me nije mogu gledati, on me nije mogu gledati. Sjedi, kaže ovdje, našamarat ću te sad jogurtom, kako me našamaro, ko rukom odišeno, vrbi sad, gledaj ga. Tom Selak, borce jedne nema, vide? Da. Zadite, šta hoćete, samo da ne idem kući i da odspavam. Znači, samo ne kući, imam dva uslova. I da odspavam, ako može. Samo se zavali i uživaj, Dragane Seci Krastavac. Jel osjetiš ovo? Ljudje se gledaju doba, sinoć.